Dakle, u ovom slučaju nama bitno oslobođenje dolazi uspehom Rusije. To je potpuno jasno. I to može samo da zabrine plaćenike. Dakle, one koji se formalno nazivaju Srbi i navodno drže ustima srpstvo, a zapravo rade za Anglosaksonce. Za nas koji realno sagledavamo činjenice, apsolutno je jasno da je Rusija jedna pozitivna karta u sve detalje koji ne mogu da budu idealni. Znači, bilo je u svemu tome i određene birokratije i nesporazuma i problema, ali načelno Rusija je jedina svetska sila koja nam je naklonjena u startu. Ja se sećam, ko smo imali kod Nikole Samardžića pre više decenija predmet, pa smo radili Mediteran od Brodela. Ja se javio i iznosio temperaturu u Mediteranu, u, ne znam, grad Alžir za januar, Napolje i tako dalje, koja je u stvari prilično visoka. A Brodel govori o surovosti klime, vetrovima. Da, mislim, na tom prostoru, ali u odnosu na Berlin, Moskvu, znači uvek morate da imate gradaciju. Znate, neko je visok u odnosu na koga, šta, bogat, pametan u odnosu na koga. Naravno, postoje opšti termini, dakle, ako je neko, ne znam, visok 100, ne znam, 85, 6, 90, da je to opšte prihvaćeno, ali uvek imate gradaciju neku. Tako da, kad dolazimo do tih gradacija, nesporna je kategorija. Dakle, od tuda vi treba da budete realni, da budete normalni. Ne možete da kažete za svoju majku da vam je problematična kao i komšinica s kojom ne govorite. Ma kakve nesporazume imali sa majkom, jer vam je ona majka. Dakle, bitno je da imate gradacije. I u tim gradacijama, u sve bivše, sadašnje i buduće nesporazume koje možemo imati u odnosima sa Rusijom, ona je jedina svetska sila koja nam je u startu naklonjena. Dobro, a Dragane, ko sada može da nam odgovori, evo ti si ovde pa moram tebe pitam, ali ko može da nam da taj odgovor, dakle, kako Rusija nama može da pomogne? Dakle, višestruko. Ona, tu se dolazi do preklapanja interesa. Od dakle, toga da će da slete ponovo njeni vojnici u Prištinu, do toga da će trguje Krimom vidite, za Kosovo. Vidite. Zato je bitna istorija, ima predmet istorije diplomatije i ovaj... Vidite, čemu se radi? Sile imaju zračenje, imaju uticaj. Znači, može da bude sila... I Indija, sa kojom se vi ne graničite, ona ima izvestan uticaj. To su realne kategorije. Naravno, što je sila bliže, to je uticaj veći. Rusija ima uticaj u međunarodnim odnosima, preko ABVG, DGEZ, znači kao stalna članica Saveta bezbednosti, možda blokira bilo kakvu odluku. Samo je pet takvih sila. To je takav kapital, da nemate ništa drugo, to može da... Uzmemo primer deklaracije Velike Britanije da su Srbi genocidan narod i za UNESCO. Ne treba više ništa i ovaj Ahtisarijev plan. Mislim, jer to malo. Pazite, to je. Onda imamo druge elemente, to je bilateralna ekonomska saradnja koja je veoma važna sa Rusijom, jer njeni proizvodi imaju nizak indeks... oni su neelastični. Dakle, imaju nizak indeks elastičnosti. Znači, substituti za njih su, teško ih je naći. Znači, tebi je teško naći na pustom ostrovu drugu devojku, ako je samo jedna. Je li tako? Tebi je teško naći substitut za hleb, jer svako mora da jede hleb. Moguće da neko može da jede kavijar ili meso, ali ima potrebu da jede i hleba. A siromašni ljudi jedu pre svega hleba. Tako da je